Prodajemo odličan trosoban dupleks stan od 62 kvadrata koji se nalazi na bulevaru Patrijarha Pavla. Prodaje se ovako kompletno namešten po odličnoj ceni i stan je papirološki čist i odmah useljiv, tako da može i na kredit. Dole u prizemlju, na donjoj etaži, nalazi se hodnik, ima sigurnosna vrata, zgrada ima lift, to moram da napomenem, kupatilo koje je maksimalno kvalitetno odrađeno po meri, iskorišćen svaki milimetar i tu se nalazi ležeća kada, ako neko baš želi može da menja, da stavlja tuš kabinu. Trpezarija i dnevni boravak su povezani, ima dosta prostora i za drugačiji raspored, kvalitetna tehnika u stanu, kuhinja je dovoljno velika, fizički je odvojen, ima prirodnu ventilaciju. Znači sve što se tiče nameštaja koji je kvalitetan, ostaje u stanu. Samo uselite i unesete svoju dušu. Stan na donjoj etaži takođe ima i terasu koja ima nekih 4 kvadrata i ovim odlično urađenim stepeništem se penjemo na gornju etažu gde se nalaze 2 spavaće sobe. Imaju kusine, ali imaju dosta prostora. Nisu male. Ovde su znači iskorišćene delovi za kosina za odlaganje, za ormariće. Krevet je kvalitetan, dovoljno velik. Ovo je druga spavaća soba sa garderoberom. I ovde je trenutno ova fotelja na razvlačenje, ali može da stane krevet 120 širine. Master 021 nekretnine 064 632 338. Pozovite, odlična nekretnina po dobroj ceni i super lokacija. 064 6432 338, Master 021 nekretnine.